Kao što rekao, danas je Mitrovdan, 8. novembar, a pored slave, ovaj datum je jako bitan jer je dan prosvetenih radnika. Kažu na današnji dan rođen Vuk Stefanović Karadžić. To je bio povod da u goste danas pozovemo Branku Pavlović. Ona ima tri važne uloge u životu, bar u onom poslovnom segmentu. Ona je predsednik aktiva direktora u Orange Lovačkoj opštini, direktor osnovne škole Ljubane Nadović u Raniloviću, inače profesor biologije. Branka, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Da vam čestitam u prvo slavu. Pa hvala vam, hvala moje lično ime, a i ja bi svim kolegama, prosvetnim radnicima čestitala dan prosvetnih radnika. Ono što je najbitnije možda sada da im poželimo ovako, da su zdravi oni, njihove porodice i naši učenici i da je ovaj dan možda prosvetnih radnika iskoristimo da se podsjetimo nekih lepih rezultata, uspeha, svega onoga što ovaj naš prosvetarski poziv čini lepim i zanimljivim. Lep dan, dočekujemo ga ne baš tako dobrim uslovima, ali pre nego što krenemo tu priču, da vas pitam šta vam je draž, uloga direktora ili uloga profesora biologije? Pa, uloga profesora biologije. Ja definitivno volim svoj poziv, on tačnije i predmet koji predajem. Imam tu sreću da radim i u osnovnim školama gde te deca vole biologiju, tako da stvarno u radu i sa decom i u nastavi biologije uživamo. Ja trenutno obavljam funkciju direktora škole, ali primarno sam nastavnik biologije. To je lepo. Zbog čega je ovaj datum važan u ovom trenutku, s obzirom da vi, prosvetni radnici, imate veliku odgovornost na sebi, kako prema svojim đacima, tako i društvenu odgovornost? Pa tako je, evo, jedan od, kažemo, dana koji se obeležava kao prosvetni dan prosvetnih radnika, ali smatram da svaki dan treba da bude posvećen ne samo prosvetnim radnicima, već pre svega obrazovanju i vaspitanju naše dece, jer svakako ono što je najvrednije u našem društvu, to su i nama lično, naša deca. Mi se bavimo vaspitanjem i obrazovanjem dece, tako da svakako imamo veoma značajnu ulogu u društvu. Ne mogu da vas ne pitam kakva je trenutna epidemiološka situacija u Aranđelovačkim opštinama, kako je vi ocenjujete i kakve rezultate ste dobili? Pa što se tiče epidemiološke situacije u školama na teritoriji opštine Aranđelovac, dakle svaka škola ima obavezu da nedeljno obaveštava školsku upravu o broju učenika zaraženih COVID-19 ili onih koji izostanu sa nastava da su bili u kontaktu sa zaraženim osobama. Nemamo učenika koji su zaraženi ovim virusom. Postoji određen broj dece koji je u izolaciji zbog kontakta sa zaraženim osobama i ono što smo i mi kao zvaničan dokument dobili, to je od Instituta za javno zdravlje Batut. Njihovo istraživanje u protekla dva meseca ukazalo je na to da su škole mesta sa veoma niskim stepenom rizika za prenos ovog COVID virusa. Tako da dobili smo nešto detaljnije uputstva, odnosno kriterijuma po kojima ćemo postupati eventualno u situacijama da neko od učenika ili nastavnika oboli od ovog virusa. Šta vam je najvažniji zadatak u ovom trenutku i kako se vi prosvetni radnici snalazite s obzirom da je čas skraćen na 30 minuta, da li je to dovoljno vreme? Pa svakako ono što je obeležilo početak ove školske godine je ta neka nov način organizacije rada, prilagođen i uslovljen tim nekim epidemiološkim merama. Časovi traju 30 minuta, u školama su u zavisnosti od broja učenika birani neki od ponuđenih modela i u onim školama gde se radi po osnovnom modelu kao što je škola u Raniloviću, mi radimo po ustaljenom rasporedu sa 30 minuta, znači deca imaju već predviđen broj, odnosno fond časova, a nastava od 30 minuta prilagodili smo je već, kažem, već dva meseca iza nas, tako da imamo malo iskustva, nekog stekli smo i u ovim ovakvim uslovima kako mora, nastava se odvija neometano. Da li imate nekih problema u ovom trenutku? Kako su deca prihvatila ovakav
način nastave? Pa deca se inače prihvataju i lako se prilagođavaju. Nešto što je to na početku bilo malo svima nama cilj da te mere koje su preporučene, da se deca pridržavaju. Samim tim upravo i analiza epidemiološke situacije u školama ukazala su da su te mere poštovane, da naša deca, roditelji, nastavnici naravno, uložili se to veliki trud da se te mere poštuju i samim tim smo i uspjeli da ovaj nastavu u ova dva meseca odvijamo u školama zajedno sa decom, što je nama i najbitnije, jer taj indirektni kontakt između nastavnika i dece je nešto što je nezamenljivo u nastavnom procesu. Da li deca poštuju meru nošenja maske? Naša deca, da. U osnovnim školama, posebno i u nižim razredima, nismo imali nekih problema s time da ove deca ne žele ili naravno oni iz razloga, ukoliko zdravstvenih razloga, ne mogu da nose masku. Tu su viziri, držanje distance, odnosno rastajanja od najmanje metar i po učionicama, redovna dezinfekcija svih površina u školi, znači od klupa, svih onih površina koje deca u toku dana dodiruju i naravno redovno provetravanje, čišćenje prostorija. Dobro, vi ste, pomenula sam na samom početku, i direktor osnovne škole u Raniloviću. Kako je proteklo prvo tromesečje, imali ovih prvih rezultata? Da li se nešto razlikuje od prethodnih godina? Da li su deca možda postigla bolji ili lošiji uspeh? Upravo ovih dana, znači u svim školama, pa i u našoj, da kažemo, završavamo taj nekako prvi klasifikacioni period i u naredne dane iskoristit ćemo i za analizu uspeha učenika u protekla dva meseca, tako da ćemo vidjeti da li je to bilo uspešnije ili manje uspešno. Generalno, prvo tromjesečje uvek bude taj period kada deca se malo, posebno posle onog, da kažemo, kraja prošle školske godine, privikavaju ponovo na uslove u školi. I eto, analizirat ćemo, vidjet ćemo i nadalje postupiti prema rezultatima tih analiza. Od 11. mini jesenji raspust, nove mere kriznog štaba. Šta je vaš savjet kao direktora škole? Kako da na najbolji način deca iskoriste ovaj period? Dakle, u osnovnim školama nemamo promjena u kalendaru rada. Samo sedmi. Da, mi inače po predviđenom kalendaru imamo taj mini jesenji raspust u trajanju od 3 dana, od 11. do 13. novembra. Deca će ponovo u klupama biti 16. novembra. Svakako te dane, eto, iskoristit će možda deca pre svega za neki predah, ali naravno i mogu iskoristiti i za obnavljanje ili utvrđivanje nekog gradiva. Moram da vas pitam, da li su učitelji, nastavnici malo blaži s obzirom na čitavu vanrednu situaciju? Pa znate šta, u svakom slučaju mi se moramo prilagođavati deci. Onda gde ima potrebe da budemo blaži, inače budemo blaži. Ali deca generalno su navikla i na naše, da kažemo, standarde i očekivanja, tako da oni se generalno ispoštuju sve što im se, kažemo, njih traži. Dobro, lepo. Novina u prosveti je da su svi nastavnici na nivou čitave Srbije uključeni u snimanje online nastave. Kako je to organizovano u Aranđelovcu i koliko nastavnika, profesora učestvuje u ovom projektu, da kažem? Dakle, svaka škola na teritoriji opštine Aranđelovac delegirala je, odnosno na brojnost zaposlenih, određen broj nastavnika, učitelja koji će snimati časove koji se emituju na RTS-u za decu koja su odlučila da, tačnije čiji su roditelji odlučili da deca prate online nastavu. Neko od časova snimaće najveći deo, naravno, učitelji, ali i nastavnici predmetne nastave. Dobro. Da li je sve spremno u slučaju da dođe do zatvaranja škola i da mora da se potpuno prebacite na online nastavu i kakva su iskustva od marta meseca?
Pa svakako smo mnogo spremni nego što smo bili u martu mesecu. Tada nas je to zateklo neočekivano, mada su se naši nastavnici svojim zalaganjem i trudom dosta toga uradili i u tom periodu, ali svakako sada sa nekim tim iskustvom ući ćemo mnogo spremniji ukoliko bude bilo potrebe za online nastavom. Dakle, u ovaj period i od početka školske godine i pre toga iskoristili smo za podizanje nekih digitalnih kompetencija, usavršavanje digitalnih kompetencija i naših nastavnika, ali i učenika. Jer potrebno je da i deca mogu da prate to, da prate online nastavu. Tako da, a ukoliko bude bilo potrebe za prelaskom na online nastavu, svakako bit ćemo mnogo spremniji nego što je to bilo u martu mesecu. Kako vi ocenjujete online nastavu? Šta je donela, a šta negde su izgubili učenici? Pa svakako ovaj period, dakle od marta meseca, za nas, odnosno nastavni proces, uneo je mnogo promjena. Sve te promjene, da kažemo, imale su nekih pozitivnih rezultata, tačnije tamo gde je bilo timskog rada između nastavnika, roditelja i dece, te i problemi koje su te promjene donele su lakše rešavani. Dakle, imamo jedno veliko iskustvo. Možda smo na neki način brže morali da odradimo neke stvari koje bi nam inače, na kojima bi inače radili, a to je upravo ta informatička pismenost i nastavnika i dece. I ono što je za nastavni proces isto bitno, mi smo i navikli na te promjene i na nešto novo. Naši nastavnici brzo, da kažemo, prilagođavaju se, deca isto također brzo uče. Tako da imamo, u svakom slučaju možemo da izvučemo iz tog perioda dosta i pozitivnih iskustva, odnosno nekih stvari koje mogu da budu pozitivne. Ali još jedan put kažem, ono što je za nastavni proces najbitnije jeste ono što se radi u učionici. Znači, u interakciji između dece i nastavnika, nastavni proces je ono što treba da bude. Vi ste se u Ranjoviću organizovali baš onako kako treba. Sve funkcioniše kako treba. Da, mi smo ovaj period, ako mislite na online nastavu i te pripreme za eventualni prelazak potpuni, pripremili smo se, naši nastavnici su prošli neke dodatne obuke u zavisnosti od svojih interesovanja i od potreba. Deca su obučena da koriste Google učionicu, odnosno platformu koju smo mi na nastavničkom veću odabrali i koja je najpristupačnija deci. I dosta vremena smo u ovom periodu posvetili upravo tome da se deca obuče za tu korišćenje Google učionice. Za kraj, Branka, evo savjet za sve vaše kolege, ali i za učenike iz svih aranđelovačkih škola. Savet, ovako, ono što je, kažem vam, za ovaj period nama možda i najbitnije je to da imamo to neku međusobnu saradnju, ovi između dece, roditelja, učenika, nastavnika, samo međusobno razumevanjem, tolerancijom, poštovanjem možemo da izađemo iz ovog perioda, da kažemo, bez nekih velikih posledica, odnosno da i deca lakše prođu kroz ovaj, za sve nas, jedan neobičan i neželjen period. Je li bilo te dobre komunikacije i saradnje u prethodnom periodu? Jeste. Zadovoljni ste? Zadovoljni smo i roditelji su nam dosta pomogli. U periodu kad nismo bili u neposrednom kontaktu sa decom i posebno nižim razredima, roditelji su ti koji su ostvarili saradnju i imalo je to, kažem vam, rezultata i uspeha. Nešto što bi bio možda savjet za sve prosvetne radnike, da zajedno samo iskoristimo iz ovog perioda neke pozitivne stvari, da kažemo da se što pre vratimo normalnoj nastavi. Normalnim uslovima uopšte, ne samo u nastavi, nego i u društvu. Dobro, želimo vam dobru i uspešnu godinu. Tek je počela prvo tromesečje, ali nekako da vi se snađete najbolje što možete u svemu tome i da deca dobiju najbolji mogući prag znanja.
Hvala vam, a svakako mi ćemo se truditi. Hvala vam na izdvojenom vremenu.